Privođenje vlasnika Delta Holdinga Miroslava Miškovića i dalje je glavna tema u Srbiji. Dok vlasti poručuju da je država time pokazala da nema nedodirljivih, opozicija zamera što se hapše protivnici Srpske napredne stranke, a akcije najavljuju u medijima. O tome izveštava kolega Rade Ranković. Nakon što je jutros saslušan Marko Mišković, a tokom dana i vlasnik Nibens grupe Milo Đurašković, večeras je u tužilaštvu za organizovani kriminal počelo saslušanje i vlasnika Delta Holdinga Miroslava Miškovića. Povodom poslednjih hapšenja i istrage u slučaju Nibens grupe i privatizacije nekoliko putarskih preduzeća, ministar pravde Nikola Selaković je izjavio da je ovim slučajem dokazano da nema nedodirljivih i onih na koje se zakon ne odnosi, za što je po rečima Selakovića bilo potrebno dosta hrabrosti i političke volje. Mislim da je ovo, kao što je rekao i komesar File, veliko ohrabrenje. Oni su rekli da je to veliko ohrabrenje za evropsku perspektivu Srbije, a ja ću, podržavajući tu njegovu izjavu, još reći da je ovo veliko ohrabrenje za građane Srbije, da njihova država nije mrtva. Selaković je rekao i da će istraga dokazati da li je Mišković uputio zaista ozbiljne pretnje potpredsedniku vlade Aleksandru Vučiću ili se pak radi o rečima izrečenim u afektu. A hapšenje Miškovića je i dalje tema kojom se bave i poslanici u parlamentu. Milovan Drecun iz Srpske napredne stranke je rekao da će u narednom periodu postati jasno da niko ne može da upravlja državom, makoliko bio moćan kao pojedinac. Sva moć gospodina Miškovića se, čini mi se, na tom planu slomila onog trenutka kada je priveden. I to će se dešavati u narednom periodu sa svima koji misle da će moći da upravljaju državom. Od juče se potvrdilo i pokazalo da niko nije nedodirljiv. Od juče se pokazalo da niko ne može niti sme da bude iznad zakona. Od juče država Srbija počela da reaguje i radi posao. Poslanica DS-a Nada Kolundžija je odbacila tvrdnje da je Mišković bio finansijer Demokratske stranke i dodala da u borbi protiv korupcije ne sme biti miljenika i zaštićenih i da to ne može biti politička igra osvete i kazne. Deo ovih istraga započela je još prethodna vlada i ono što bi trebali da izrazimo kao zadovoljstvo jeste da ova vlada to nastavlja, naravno uz onu rezervu koju mnogi ovih dana ističu, jeste da to ne sme biti borba jednog čoveka, da to mora biti borba državnih institucija. Sličan stav iznela je i poslanica Lige socijaldemokrata Vojvodine Aleksandra Jerkov. Podržavajući načelno borbu protiv korupcije, ona je ocenila da neke stvari ostavljaju gorak ukus u privođenju Miškovića. Pre svega to što se hapšenja najavljuju u medijima, kao i to što se ona odnose na protivnike SNS-a, kaže Jerkov. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković. Privođenje vlasnika Delta Holdinga Miroslava Miškovića i dalje je glavna tema u Srbiji. Dok vlasti poručuju da je država time pokazala da nema nedodirljivih, opozicija zamera što se hapše protivnici Srpske napredne stranke, a akcije najavljuju u medijima. O tome izveštava kolega Rade Ranković. Nakon što je jutros saslušan Marko Mišković, a tokom dana i vlasnik Nibens grupe Milo Đurašković, večeras je u tužilaštvu za organizovani kriminal počelo saslušanje i vlasnika Delta Holdinga Miroslava Miškovića. Povodom poslednjih hapšenja i istrage u slučaju Nibens grupe i privatizacije nekoliko putarskih preduzeća, ministar pravde Nikola Selaković je izjavio da je ovim slučajem dokazano da nema nedodirljivih i onih na koje se zakon ne odnosi, za što je po rečima Selakovića bilo potrebno dosta hrabrosti i političke volje. Mislim da je ovo, kao što je rekao i komesar File, veliko ohrabrenje. Oni su rekli da je to veliko ohrabrenje za evropsku perspektivu Srbije, a ja ću, podržavajući tu njegovu izjavu, još reći da je ovo veliko ohrabrenje za građane Srbije, da njihova država nije mrtva. Selaković je rekao i da će istraga dokazati da li je Mišković uputio zaista ozbiljne pretnje potpredsedniku vlade Aleksandru Vučiću ili se pak radi o rečima izrečenim u afektu. A hapšenje Miškovića je i dalje tema kojom se bave i poslanici u parlamentu. Milovan Drecun iz Srpske napredne stranke je rekao da će u narednom periodu postati jasno da niko ne može da upravlja državom, makoliko bio moćan kao pojedinac. Sva moć gospodina Miškovića se, čini mi se, na tom planu slomila onog trenutka kada je priveden. I to će se dešavati u narednom periodu sa svima koji misle da će moći da upravljaju državom.
Od juče se potvrdilo i pokazalo da niko nije nedodirljiv. Od juče se pokazalo da niko ne može niti sme da bude iznad zakona. Od juče država Srbija počela da reaguje i radi posao. Poslanica DS-a Nada Kolundžija je odbacila tvrdnje da je Mišković bio finansijer Demokratske stranke i dodala da u borbi protiv korupcije ne sme biti miljenika i zaštićenih i da to ne može biti politička igra osvete i kazne. Deo ovih istraga započela je još prethodna vlada i ono što bi trebali da izrazimo kao zadovoljstvo jeste da ova vlada to nastavlja, naravno uz onu rezervu koju mnogi ovih dana ističu, jeste da to ne sme biti borba jednog čoveka, da to mora biti borba državnih institucija. Sličan stav iznela je i poslanica Lige socijaldemokrata Vojvodine Aleksandra Jerkov. Podržavajući načelno borbu protiv korupcije, ona je ocenila da neke stvari ostavljaju gorak ukus u privođenju Miškovića. Pre svega to što se hapšenja najavljuju u medijima, kao i to što se ona odnose na protivnike SNS-a, kaže Jerkov. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.